da bych mohla zvládnout. Mám jídlečku, čeré se nejlepí se. A jen da bych labuju sýrkem. Sýrkem! Šta Mila, šta se ne zvala? Hoću da igram čale se ne ljuti se. Možeš Mila, igraj, samo bez nas. A kako bez vas? Čale se ne ljuti se, ne mogu da igram sama. Pa nažalost Mila, mi moramo da učimo. Šta da radimo? Pa Mila, najbolje je da nađeš nekog sitnog sebi. Koji ne ide u školu, pa se njim možeš ti igraš. Dobro, Sirke, onda ništa. Pa da, Mila, mi moramo da učimo. Idi sa, čao. Pa ja šta sada radim? Kako je Lina rekla? Da nađem sebi nekog sličnu. To znači da ću naći još jednu Milu. Sad ću da pitam tatin telefon, možda on zna. Kako da se kloniram? Da bi napravio klona, tri puta ponovi. U ime čokolada i bombona napravi mi klona. U ime čokolada i bombona napravi mi klona. Ali pazi, ne smiješ da popiš više od jednog gutljaja. Svaki gutljaj je jedan klon. U ledu, idem po vodu. Evo je voda. U ime čokolade bombona napravi mi klona. U ime čokolade i bombona napravi mi klona. U ime čokolade i bombona napravi mi klona. I toliko puno sam vode popila. Možda je ovo neka šala? Sigurno je to neka plavala. Sad mi se jako spava. Idem da spavam. Ćao Mila, tako si mi lepa. Sad imam s kim da igram, čave se, ne ljuti se. Pa naravno da sam lepa, zato što sam ista kao i ti. I jedva čekam da počnemo da igramo. Pa da, ti moraš isti biti ja, kad si ti moj klon. Nisam ja tvoj klon, nego si ti moj klon, jer sam ja plava Mila. Ne, ja sam plava Mila. Nisi, ja sam plava Mila. Ja sam plava Mila. E pa nisam, ti si samo klon. Nisam ja klon, ja sam plava Mila. E pa onda idemo da pitamo Sirke. Koja plava Mila? Ajde idemo da ih pitamo. Ajde idemo. Sirke, mogu da vas pitam nešto? Možeš mi. Da li vi uvek možete da me prepoznate i da pogodite ko sam ja? Pa naravno da možemo, ti si naša sestra. Pa dobro, kad možete. Onda da li sam ja plava Mila ili... Milana plava Mila. Ili sam ja plava
pravila. Otkud mi, Mile? Dokle, Mila? Mila, šta si to uradila? Da nisi koristila magiju vode. Pa ja sam, pa šta? Ali to se ne sme raditi. Pa šta, a kad je opasno? Pa bali imam sad s kim da se igram. Samo mi reci, da li si radila sve po uputstvu? Pa naravno da ja sam. Jesi li sigurna da si popila jedan kućaj vode? Pa jesam, nisam pa pila jedan kućaj, nego cijelu čašu. O ne, cijelu čašu! O ne, Nina, znaš šta to znači? Znam, to znači da će imati puno Mila. Nadam se da neću vidjeti još ni Milinih klonova. Ja. Šta? Ko sad igra od vas dve? Ja ne. Ni ja sad ne. Sad sam ja na potezu. Joj, šta sanjivala lunom sam? Sanjala sam da ima 6 klonova. Kako lužan san? To nije bio san. Ako vam se svidio ovaj video, onda like, subscribe!